gledam nešto, šta je manje Gigo i ostalo što. Ja sam tu i nešto ne da tuš, Gigo nešto, nisam ni gledao da će pa Gigo. Što pitaš ovi za godinu? Tu s tim se ima. Evo, igra smo. Na internetu čega, na igrice.
Bravo. Bekle var.
Terme. Elmutatott. Vodi odpej. Ajde, hvala. Može još jedna dupla vatra. Oh. Otvoren stol, znači.
Pa zar nije mogla proći? Mogla proći. Na prolazi. Bravo. Ja nisam jednom da bi panika reagirala. Povratno dobiti.
Wszystko.
Ima šta drugo. Ja on ima šta drugo. Zajeba se nadit. Derjak. Hadi sad. Da, krivo.
Stavili suzađeš se. Reci što čovjek će. Ujemo te. Snima. Ajde napoj, ne budi se ti. Bravo!